Šampinjon, poznati kao plemenita gljiva, jedna je od najpoznatijih i najzastupljenijih pečuraka u ljudskoj ishrani. Prirodno stanište ovih pečuraka su vlažni pašnjaci i livade, ali je potrebno dosta znanja i iskustva za njihovo sakupljanje, jer nevešti berači mogu da ih pomešaju sa sličnim, ali otrovnim pupavkama ili muharama. Osnovni kvaliteti šampinjona su njihova svarljivost, bogatstvo proteina i lekovita svojstva, a sastav odgovara i osobama koje ne konzumiraju namirnice životinskog porekla. Ujedno su niskokalorični i svrstavaju se u namirnice poželjne u dijetetskoj ishrani. Najpouzdaniji i najlakši pristup šampinjonima je na tržištu, pijacama ili marketima, odakle uglavnom stižu iz uzgajališta od domaćina u koje spadaju i dvojica naših mladih sagovornika u ovoj emisiji Domaćine kako radiš. Prvi nam dolazi iz Pločice kod Kovina, to je Goran Kostić, čija porodica, iako živi u Banatu, nema dovoljno zemlje za ozbiljniju ratarsku ili stočarsku proizvodnju, pa su u proizvodnji šampinjona našli način za profitabilnu delatnost na skromnijim površinama. Sličan motiv imalo je i domaćinstvo Stojanović iz Bukovča kod Jagodine. Ukućani su prihvatili inicijativu Marka Stojanovića da zajedno započnu posao sa uzgojem šampinjona i za sada ovu delatnost uspešno razvijaju. Kada ste, kako i zašto počeli uzgoj šampinjona? Pa zato što sam hteo da se bavim nekom poljoprivrednom delatnošću, ali pod kontrolisanim uslovima. Znači da ne zavisim od vetra, kiše i ostalih uslova. Tako sam se odlučio za uzgoj šampinjona pod kontrolisanim uslovima. Krenulo je 2016. godine sa nekim kapacitetom u početku od 300 džakova u dve prostorije. Da bi sada imali pet prostorija sa po 150 džakova. I u planu je dalje proširenje. Krenuo sam da prvo da radim u jednoj firmi tu u Jagodini, ali posle polako smo došli na ideji da otvorimo i da probamo šampinjone. Bolje sam svoj gazda, ipak. I tako, porodično radimo. Otvoreno 2017. godine. Počeli smo pomalo i eto, gde smo. Po čemu je ova pečurka specifična i korisna? Šampinjon je specifičan po tome što ima široku primjenu. Znači, od domaćinstva, pekara, industrija, lako se prodaje, jako su hranjivi, jako su zdravi i dosta njih kažu da su idealna zamena za meso. Dosta se koriste u ishrani, pa i mi sami pre nego da otvorimo šampinjone smo kupovali na pijaci. Ali uglavnom je bolja, mislim, više mi se sviđa šampinjon nego bukovača, da. A i dosta ljudi kupuju i po marketima i na pijaci. Da li kupujete supstrat ili ga sami proizvodite i kako? Supstrat isključivo kupujemo zbog konstantnosti proizvodnje. Imamo fabriku kompostara tu u selu, tako da uglavnom se od njih snabdemo. Saradnjom sa njima smo jako zadovoljni. Kupujemo gotov zasijan micelijum, jedini je naš posao preko tih džakova je posle stavljanje pokrivke, odnosno zemlje. Supstrat kupujemo od kompostare Uča, on dolazi, znači, za sejeno, sve mi samo odradimo ono što je potrebno. Inače, kad se ubaci suprat, od 15 do 17 dana ide pokrivka, posle nje, kad prođe 7-8 dana, ide grebuljanje ili sitnjenje zemlje. Posle toga izlazi ova micelija, posle nje se
vraća micelija, 3 dana u... zalivaju se džakovi, e posle toga se pusta vazduh i čeka se pečurka da izađe. Kakvi su uslovi neophodni za uspešnu proizvodnju? Ponavljam, jako kontrolisani uslovi. Što bolje kontrolisani uslovi, to bolji prinos. U početku je bitno da u džakovima imamo 25 stepeni tokom perioda inkubacije koje traje između 14 i 16 dana. Nakon toga ide preko pokrivka, odnosno treset, koji se dezinfikuje i čekamo da micelijum proraste sam treset, nakon čega sledi prekopavanje, odnosno mešanje zemlje preko džakova. Posle toga ide obaranje temperature i plodonošenje. Regulisane temperature, znači pomenuti 25 stepeni u džaku, dolazimo do nekih 17 stepeni, što je idealna temperatura za plodonošenje. Samim tim što snižavamo temperaturu i smanjujemo vlagu kad krene plodonošenje, dobijamo beli šampinjon i ekstra kvalitet. To postižemo sistemom ventilacije, evo možete da vidite, koji meša i unutrašnji vazduh i ubacuje spoljni vazduh i klimu. Uslovi dosta traži odricanja da bi uspeo, ako nešto ne štima ili, kako da kažem, nešto ne uradite kako treba, ona neće da nikne, neće da da svoj maksimum od briketa jednog, znate. Pa se odražava i na pokilaži i svemu. Pa mi se trudimo da što bolje odradimo dezinfekciju prostorije, prvenstveno gledamo da ne ulazimo patikama ovo, da ne unesemo neku bolest i tako. Održavanje temperature, vazduh, ono, zalivanje poda, pošto traži dosta vlage da bi bilo sve u redu. Koje bolesti i paraziti su potencijalni neprijatelji šampinjona? Tu bolesti baš i ne postoje. Postoje drugi patogeni organizmi koji napadaju micelijum i crpe hranu. Samim tim što crpe hranu, iz micelijum umanjuju rod i količinu šampinjona. To su mikagona, plesni, zelene, bele, ali uglavnom se borimo sa njima, uspešno. Prednje šampinjonima ima ova mušica, dosta može da ugrozi šampinjon, jer brzo širi bolesti, pa odnosi se na kvalitetu, a i nema određenu kilažu. Ono. Ima one kako grinje, kako ste čuli, malo i one, ali trudimo se da što više odradimo bolje posao, da ne bi došlo do bolesti. Ono. Kako sprovodite mere zaštite? Mere zaštite sprovodimo samom dezinfekcijom objekta pre unošenja samog komposta i posle preko zemlje. Znači kad se nanese zemlja ide obavezna dezinfekcija zemlje. Fungicidima i insekticidima, koji su naravno dozvoljeni za taj rad. Svako ko vam kaže znači, da ne koristi nikakvu hemiju, da je to u šampinjonima, to nije istina, da ne kažemo da ne laže, zato što bez toga jednostavno nije moguće kontinuirano tokom cele godine proizvoditi šampinjon. Ukoliko se patogen ipak pojavi, znači rešava se otklanjanjem, posipanjem kuhinjske soli kao nekog prirodnog elementa za to i u suštini to je to. Pre nego da ubacimo kompost, mi okrećujemo odelenje, dezinfikujemo, ubacimo kompost, ali gledamo da ulazimo u određenoj obući, kao što ste videli ispred vrata, da ne bi uneli neku bolest. Koliko je berbi u toku godine i kakvi su prinosi? Jedan ciklus traje 60 dana. U tih 60 dana znači, ide taj ceo proces i u proseku su 3 berbe. Mi ovde trenutno radimo samo 2 berbe zbog količine i zbog jednog ubacivanja godišnje više. Znači na 2 talasa umesto na 3 dobijemo jedan ciklus godišnje više, samim tim veću količinu šampinjona.
to su prinosi po talasu, znači na 150 džakova u prosjeku, negde oko 400 kg po talasu. Tri, četiri ciklusa u toku godine, ali mi se trudimo da do 5 kg od briketu ima. Znači, to što je to najbolje. A čim ima nešto manje, odnosi se na prinos i na zaradu. To što. Mi imamo trenutnu proizvodnju od 8 do 10 tona mjesečno. U dva talasa uberemo 5 kg, ali inače po 3 talasa imamo u ciklusu i traje 2 mjeseca ceo ciklus. Posle toga briketi idu napolju, bacujemo druge i tako. Koliko je ova proizvodnja zahtevna? Proizvodnja kao proizvodnja je jako zahtevna. Znači, ne trpi, ne dolazak, ne obilazak, ne branje na vreme, sve mora da bude, što bi se reklo po PS-u, da bi smo dobili odgovarajući prinos. Kako se odnosite prema njemu, tako se on odnosi prema vama. Koliko mu pažnje posvećujete, toliko vam ono vraća. Jedan od ljudi koji mene uči ovom poslu mi je savjetovao koliko brineš, toliko bereš. Proizvodnja je veoma zahtevna, dosta odricanja traži. U njoj učestvuje porodica sama, ja, mama, otac. I tako, borimo se. Ima nekad da se stavlja pokrivka, nekad se ubacuju briketi, nekad bere se, kao što vidite sad, trenutno kreće prvi talas. I tako, zavisi od obaveza. Kako određujete trenutak berbe? Trenutak berbe određujemo po tome po gustini džakova. Ako možete da vidite ovde, na primjer, gde je ređi džak, ovaj šampinjon može da se pusti da proraste još malo. Ovi šampinjoni koji su krupni, koji sami štrče, bukvalno posle nekih par godina iskustva, znate, sami vam šampinjon kaže kada treba da ga uberete. To su neki šampinjoni, na primjer, ovako ove veličine. To je prva klasa šampinjona koja nama ide isključivo u pakovanje. Trenutak berbe određujemo tako što gledamo po šampinjonima. Kao što vidite, ovo je već, ovo je mali, nije za branje. Evo ovako. Ovo je za branje, kao što vidite. To je najteža pečurka i najbolja za branje sad, jer je nije mnogo velika i nije pri otvaranju. I mi tako beramo. Uglavnom ovakve. Zavisi ako bude baš mnogo gusto kako izađu, mi možemo da skinemo i neku sitniju i tako, da razredimo malo džako. Kako dolazite do tržišta i kako ide prodaja? Što se tiče tržišta, u početku smo radili za nakupce, koji su znači uzimali sve, ali po jako maloj ceni. E, sada smo se preorijentisali, isključimo sami, nosimo po marketima. Oni nam uzimaju svu proizvodnju, pakujemo u pakovanjima od po 400 grama. Tu ide nekih 90% prinosa, ostalo ide po pekarama koji su tu iz okoline. Pa za tržište se s nami snalazimo ono, po pijaci, po marketima dajemo ove tacne od po 400 grama i tako. Jurimo mušterije, neko čuje pa i tako, pozovu nas, nije problem. Jer narod traži kvalitet i stalan u plasman. Cena nam je trenutno na veliko je 150 dinara, većinom pijačari uzimaju pizzerije, držimo neke tu i tako. Da li na neki način prerađujete šampinjone, makar za sobstvene potrebe? Probali smo da mariniramo šampinjone, jako smo uspešni u tome, već za neko to tržište po pijacama to jako lepo prodajemo, tako da nam je u planu da od leta krenemo to da komercijalizujemo malo više. To podrazumeva izgradnju postrojenja za samo kuvanje i preradu šampinjona. Krenuli smo ka tome, nadamo se do leta. Opet ponavljam da ćemo krenuti. Obavestit ćemo vas, doći ćete. Ne prerađujemo, ali uglavnom radimo
spakujemo u tacnama, u rifuzu, većinom se u rifuzu i prodaje. Imamo svoju deklaraciju, apsolutno je sve pod kontrolom. Analize su sve ok, znači sve do sada, sve je bilo super. Trudimo se da tako i ostane. Da li se i sa kim konsultujete? Oko konsultovanja je jako veliki problem. Znači tu, koliko ja znam, ne postoji lice koje je završilo ili školu ili nešto da se zna jedan kroz jedan da se bavi time. Znači konsultovanje se svodi na kolege, pečurkare i drugi. Znači, problemi koji se javljaju kod mene, problemi koji se javljaju kod njih, konsultujemo se kako su oni rešavali, probamo da primenimo te mere, mi njima, oni nama savjet, neko stručno savjetovanje, koliko ja znam, ne postoji. Znači, sve se svodi na to iz ličnog iskustva pečurkara. Malo s ovim pečurkarima ostalim, malo na internetu i tako. Klapamo se nekako, neki svoj proces smo odabrali kako nam odgovara i kako šampinjoni dobro rađaju, pa se toga i držimo. Ne menjamo ništa što nismo već probali. Koliko je ova delatnost isplativa u odnosu na ulaganja? Jako je isplativa ukoliko hoćete da radite i sami jurite tržište. Opet ponavljam, znači to je jurnjava od jutra do večeri, samog branja, pakovanja, razvoza, iziskuje mnogo vremena, mnogo energije, ali šampinjoni vam sve to vrate ako hoćete da radite. Ulaganja su poprilična, ako hoćete i agrotehničke mere sve da preduzmete, ali vrate vam oni sve to. Opet ponavljam, uz rad svaki biznis isplati. Ulaganja su dosta velika, ali kada date svoj trud i svoj maksimum, ima i zarade. Ostane za život ima. Jeste, ide sporo da se vrati svoj uloženi novac, ali vraća se polako vremenom. Šta biste posavjetovali početnicima u ovom poslu? Početnicima bih posavjetovao da pre svega se odluče da li hoće stvarno da rade. Da li hoće stvarno da im to bude glavna delatnost. Jer to kao neki biznis, kao neka plata plus, po meni se ne isplati nikako. Znači to ili se radi ili ne. Kada su u pitanju kapaciteti, opet ponavljam, sve zavisi kako ćemo ići na tržište. Ako se opredelim za markete i veću cenu, minimum nekih 4 ili gajlište je potrebno za koliko toliko kontinuiranu proizvodnju. Prvenstveno, morao bih da ga uputim da mora da bude veoma ozbiljan u tome. I ako otvara, šampinjon traži dosta odricanja. Morate da se posveti skoro sve njemu. Ja iz mog iskustva, ja bih mu rekao da je 2500 džaka sasvim normalno za porodicu jednu da živi i da radi, a posle kako je prodaja i tržište, tako da se širi. Dodali bismo još da naši sagovornici iskorišćene supstrate vraćaju u prirodi tako što njime đubre svoje njive i voćnjake, pošto su briketi sa micelijumom bogati organskim materijama koje povećavaju plodnost zemljišta. Od pečuraka se gotovo ništa ne odbacuje, a plastika i najlon idu u reciklažu, što znači da je uzgoj šampinjona u potpunosti ekološki prihvatljiva delatnost.